Halo. Konobar. Jel slobodno ovde? Izvolite ako vam nije nezgodno. Ne, molim vas, samo ako vi dopuštite. Ako vama nije nezgodno. Ja vas znam, a možda i mene. To ste vi. Da. Konačno, već dugo se merkamo, nikako da se upoznamo. Evo sad. I ja vas pratim. A? Pratim vaš uspon. Lepo pišete. Čitao sam nešto, ne mnogo, ali ono što sam pročitao ostavilo je u meni neki nemir. Šta je s vašim prijateljem? Neviđen ga. Baudelaire je preveo genijalno. Njegove prevode sam najčešće recitovao. Naravno, ne na pozornici. Vi znate, mene na pozornici nema već... A? 20 godina. Da. Znam, šteta. Nije šteta. Ova publika mene ne zaslužuje. Ova publika je dobila glumce kakve zaslužuje. Konobar! Da vam kažem, vi ste čovjek od pera, shvatit ćete. Ja ne pripadam ovom svetu, ja nisam odavde. Moj svet je svet poezije, svet umetnosti, svet ljubavi. Ako recitujem Baudelaire, ja ga ne govorim rulji, ja ga šapućem ženi. Pa sigurno. To je bolje, to je praktična primjena poezije. Nije bolje! Scena više ne postoji. Vas bi vas najmiti. Ljubavnika, vi ste u tom pogledu legenda. Pustimo to. Priče koje o meni kruže tačne su samo kad ih čujete iz mojih usta, a ja se teško otvaram. Vi ste kao ona biljka, kako se zvaše, koja se otvori kada ona hoće. Ona... Može to biti ponoć, ona se ovako jednostavno otvori, pogleda ovaj svet i sklapi se. Onaj kome se ja otvori mora da zasluži moje poverenje, a pre svega mora da sluša. Da, i mora da veruje. Veruju oni koje lažu. A ja ne lažem, ja ne izmišljam, ja nemam razloga da izmišljam. Stvarnost je fantastičnija od mašte. Vas bi glas najvećeg ljubavnika. U čemu je tajna? Šta vi mislite? Šta je to u meni što još uvijek privlači žene? I danas kao u mladosti isto. Šta vi mislite? Pretpostavljam vaša muškost. Zabluda, mladiću. Još jedna od zabluda. To svi rade. Ali svi nemaju duha. Ja znam, vi o meni mislite da sam budala. Da sam lažni kralj, ali ja mislim da sam genijalan. I ta moja misao se prenosi samo na one na koje ja hoću da se prenese.
Pa šta vi tražite od mene? Da vam poslužim kao model za nekog vašeg junaka? Nemojte me razočaravati, mladiću, molim vas. Meni je ponuđeno da nešto napišem za TV, ali... Napišite. Bez mog učešća. Imate ideju? Ne, ne, nemam. Nemam, mada mi svi kažu kako je u ovoj situaciji narodu potrebno smeha. Pa imaju ga dovoljno. Sve oko nas je smešno. A mene čudi da baš vi hoćete da učestvujete u tom humoru. Vi bar imate para, šta vam? Ne, ne, ne. Mene interesuje vaš život. Jeli? Samo što u njemu nema ničega smešnog, mladiću. Ne kažem da je sve smrtno ozbiljno, ali nije ni komedija. Konobar! Konobar! Ovo je najgore. Krije pogled, prosto beži od gostiju. Ima jedan dečko, radi ove nedelje popodne, taj je dobar. Izvolite. Pa dobro, Boga mu poljubim. Ako ne voliš posao koji radiš, toga ne menjaš, ima krasne zaje. Izvolite. A kako vi zamišljate da ja popijem ove pilule? Pa s čašom vode. Dobro. Onda neko treba da mi donese tu čašu vode. Pa što ne kažete odmah da se ne šetam dva put? Jer videli? Na svetu, moj mladiću, postoji samo jedan sukob, to je sukob gosta i konobara. To je klasni sukob, a ne što mi pričaju ovi gori. Zahvaljujem. Ona mene donela toplo vodu. Ona mi je donela čašu tople vode. Šefe! Šefe! Izvolite. Šefe, ja sam od ove vaše tražio da mi donese čašu obične hladne vode da bih popio svoju dnevnu dozu vitamina za jačanje organizma, za jačanje vitalnih ćelija organizma. Ne znam da li me razumete. A ona je meni donela čašu tople vode. Probajte, molim vas. A Boga mu poljubim, ja sam ovdje stalni gost. Ako hoćete da me oterate, recite to pred svima. Molim! Gospodine, molim vas, pa vas ovdje svi poštuju. Znate, ona je nova i tek sada ulazi u posao. Ona još ne zna ko ste vi. Ne zna. Vidim da ne zna, a koliko mi se čini, i ne želi da zna. Izvolite. A šta vredi da zna ko sam? Šta će se promeniti, moj mladi prijatelju? Uostalom, šta je za nju glumac? Lakrdijas, koji se kreveri tamo na televiziji gde mene, hvala Bogu, nema, neće me ni biti i ne želim da me bude. Neću da uveseljavam proletarijat. Vi ostajete? Ne znam gde ću. Duhovan čovjek uvek zna gde će. I ima gde. Duhovan čovjek nikad nije izgubljen. Na kraju krajeva, u krevet jedne od svojih ljubavnici. Bojim se da su sve završene. Onda ih nemate dovoljno, mladi čoveče. Imam zakazanu masažu, žurim, vidimo se. Moment. A da ručamo sutra zajedno? Može. Imate para? Da.
Onda ovoga puta vi vodite na ručak. Dobro, a gde? Pa recimo, Dunavski cvet. Tamo mi najviše odgovara. Vidimo se u 12. Živjeli. Dobar dan. Dobar dan. Izvinite, gradski saobraćaj, znate kako je. I šta kažete? Lep restoran, divan pogled, ovde je posluga dobra. Često ste ovde. Ne zaboravite, ja sam bivši glumac, moje mogućnosti su male. Ručati ovde, za mene to je provod. No, nećemo o tome. Ne stidim se. Ne stidim se što nemam, stidao bih se da kradem. Hvala. Vidite, okupacija je na moj život ostavila, kako bih rekao, tmuran pečat. To je razdoblje koje najčešće i najrađe brišem iz svog sećanja. Možda je to sramna epizoda mog života, ali ja to nisam bio u stanju da preovladam. Imao sam prilike da se priključim pokretu, ali žene i ljubavi su bile preče. Posle rata sam optuživan kao dekadent, što je moju glumačku karijeru usporilo. Da, interesantno, vi ste na sceni igrali razne uloge, ali ljubavnike nikad. Mladi čoveče, scena je jedno, a život drugo. A na sceni nisam bio ljubavnik, to je tačno. Ali ste zato van scene poševili sve što je vredilo i u pozorištu i u operi i u baletu. Molim vas. Izvolite. Da vidimo šta je ovdje. Kako vam je supica, dobra? Ovde je sve dobro. Dobro, naravno. Nigde nije sve dobro. Ni u najboljim restoranima. Izvolite. Dajte tu supu, ako je dobra. A posle? Posle toga nešto evropsko. Bečku šnicu. Viner šnicu. Ja. Viner. Za popiti? Šta imate od otvorenih vina? Imamo grom. E, onda čašu groma. Čašu groma. Hvala. A vi? Sve isto kao za gospodina. Znači jedna supa? Da. Jedna viner šnicla? Naravno. I jedan grom? Samo ako je otvoren, molim vas. Da. Hvala. Molim. Eto, i to smo preprodili. Preovladali, kako bih rekao, ostavili iza sebe. Gde sam ono stao? Da. Glumac. Glumac je nekada bio mladi čoveče, emisar kulture, on je bio prijatelj velikih i poznatih ljudi. Glumac je... Izvolite. Šta je ovo? Pa ja sam bio siguran da ćete doći. Jeli? Dobro. Živeli. Nijedna svečanost se nije mogla zamisliti bez glumca. Čak
tim najokorelijim vlastima nije smetao jezik glumca. A gde vidite glumca danas? Gde? Smiran na televiziji, tamo tezgari na radiju, otaljava svoje predstave u pozorištu. Pa publika to hoće, publika to voli, publici ne treba ništa drugo, ni bolje, ni gore. Za publiku je umetnost kuga. Kako vi procenjujete stvari? Šta mislite, gde su ovakvi kao što sam ja danas? Nigde. Dave se, tonu, batrgaju. Kao kukac okrenut na leđa. Vidite. Znači, i vi tako mislite, jeli? Kome, čemu, zašto? Ali ostavimo Jadikovke, sve se ruši, neka se ruši. Mene najviše plaše oni koji ga spasavaju. Ti su najgori. Oni donose svoja merila po kojima mi moramo da se vladamo i tako dalje. Ima jedna privilegija, mladi čoveče. Jedna moja privilegija, obdarenima se dešavaju čuda, a mrtvima ništa. Ne znam da li ćete mi verovati, ja nikad ni jednoj ženi nisam prišao. Sve su one nekako doletale u moj život kao ptice. Ima žena koje ne žele da budu samo žene, hoće da budu događaj. Ja sam se tako reći juče izvukao iz jedne takve dramatične veze. Zvala se Ena. Ona je sletela u moj život. Ona je u moj život unela dramu. A ja sam u toj drami odigrao ulogu. Razumijem. Ko je ona? Ne znam. Ona je jednostavno doletela. Ne znam ko je, ne znam da li sam još uvijek s njom, da li ona sa mnom, ne znam da li smo zajedno, da... Šta vi mislite o meni? Da li sam ja još uvijek privlačan muškarac ili se osjeća zadah starosti? Recite slobodno. Ako sam ruinao čoveka, onda vi zbijate šalu sam. Recite, molim vas. Reći ću vam iskreno, ja vas doživljavam kao vršnjaka. Jesi. Hvala vam. Hvala. Dwells in heaven. Hallowed be thy name. Vidjete li se još s Enom?
Ne znam. A šta vi mislite da odemo recimo u bioskop? Evo tu, preko puta, blizu je ako nemate druga posla. Da pogledamo jednu komediju. Da vidimo taj film. Šta mislite? Oprostite. Što se tiče filma, ja na filmu ne volim tu tešku umetnost. Ne volim, recimo, italijanski film, ukoliko nije komedija, De Sica ili tako. Onoga Fellinija ne mogu da smislim, on je pretenciozan. Misli da je rekao nešto što drugi nisu znali i tako. Umetnost podsvesti također ne podnosim. Bergman, The Charlatan. Osim one njegove šahovske partije sa smrću u sedmom pečatu, sve drugo je lažno, hladno i dosadno i ta partija sa smrću mu je dobra. Tim prije što se u ovome trenutku u celom svetu događa jedna velika simultanka sa smrću na milione tabli. Ne znam da li me razumete. Hoćemo li? Pa zašto da ne? Znao sam. No, evo nas zajedno u bioskopu, šta kažete na to? Da vam je to neko rekao pre dva dana, ne biste mu poverovali, jeli? Da. To je to. Thank you.
Stop, stop and see that you can stop. You can see the difference. Dragons, the policeman knew, were supposed to lose fire, and occasionally get themselves slaughtered. Ja se izvinjavam. Molim vas, stanite. Ne mogu. Ja sam uzbu... Oprostite. Pisac, molim vas, daj je tu pisac, gospodine reditelj. Hoću pisca. Ja sam vama ispričao svoj život, a vi ste mene naterali, podvlačim naterali, da igram ulogu u ovoj drami. Izvinite. Ali ovo s mojim životom nema nikakve veze, ovo nije moj život, ovo nisam ja! Uostalom, oprostite, mlada koleginice, ovo nije Ena. Šta pričate vi? Ja sam Ena. Molim vas, radite svoj posao ako hoćete. Jel te? Da. Zahvaljujem. U redu. Izvolite šta treba. Žove. Molim? Toliko si ih imao da i ne znaš s kim si bio. To može da mi se desi. Kad je to bilo? Ne sjećaš se? Ne. Ali nisi me imao. Ja nisam htjela. Jel te? A da li sam ja htio? Popila bih nešto. Ti nisi hteo. Vezao si me. Pričaš gluposti. Ja to nikad ne bih učinio. Da. Sputao si mi ruke i noge. A onda si pokušao u tako nemogućem stanju. Lažeš. Naravno, ludo. Pričam ti svoj san. Dugo me znaš? Dugo sam sa tobom. A san doživljavam intenzivnije od stvarnosti. Kako si odlučila da... Da dođeš.
Hvala. Kako si odlučila da baš sad dođeš? Žena se odlučuje na očajan korak kad je u krizi. Ja sam došla da spavam s tobom. Ne, ne! Šta ti? Ne. Sama ću. Ne dozvoljavam da me ti skineš. Nisi, milo moje dijete. Kajem se, da. Halo. Ostanite na telefonu, molim vas. Ena vas je dugo željela. I to što ste s njom nije vaša zasluga, već njena. Smijete, budite obazrivi. Ne terajte na gnusne stvari. Ona je nesrećno dete. Alo. Ako dopustite da joj skinete čarape, vidjet ćete da su njene noge ošurene vrelom vodom. Alo. Ona je u kadi dobila epileptični napad. Alo. Jedva je pretekla. Molio bih vas da se odnosite prema njoj kao prema bolesnoj osobi. Alo, jeste li vi ateista? Jesam, ne, nisam! Ako jeste, niste, ne mari. Grehovi su nam zajednički. Ne poigravajte se s nesrećom. Vi još i ne slutite samočaj tog tela u vašem krevetu. Ali ona nije u mom krevetu! To je bol u obitku od kože. Ja sam izbezumljen. Alo, da li me čujete? Halo! Znam. Gospodine reditelju, znam. Halo! Halo! Je li to bio muž? S kim sam onda to razgovarao? S mojim ocem. Samo on je mrtav. Kako sam onda s njim razgovarao? Valjda veruješ u razgovore s mrtvima. Verujem. Čekajte, to je nemoguće. Smestila sam. Samo to je glas sa one strane, razumeš? Glas koji ne utiče. On je mrtvac i čeka da dođe
Ma čekaj, dete. Muž. Imaš li muža? Ne. Imam. On zna za moju vezu s tobom, zato sam pobegla od njega. Vezu? Halo? A? Tu je, dobro. Sluša me. Kako ti vezu imaš sa mnom? Zaljubljena sam u tebe. Halo? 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 Ko ste vi? Halo, objasnit ću vam kad se vidimo. Ne mogu da se vidim s nekim koga ne znam. Ja vas znam. Mene zna mnogo ljudi. Recite mi, šta hoćete od mene? Hoću da se nađem, ali odmah. Bolje će sve biti. Ako se nađem odmah, inače, sve će biti kasno. Recite mi zašto. Vi mi možete pomoći. U redu, onda mi kažete ko ste vi. Malo čas je moja žena izišla iz vašeg stana. Čekajte, to ipak nije neka greška. Saslušajte me. Saslušajte. Ako se vi nađemo, bit ćete upleteni u porodičnu tragediju. Ako se nađemo, može još sve da se spase. Dobro. Onda dođite kod mene kad već znate gdje stanujem. Ne. U kući nikako. Kod vas je sve ozvučeno od kvake do vrata, do lustra. Ali da se nađemo u parku ispred vaše zgrade. Biću na klupi jedan nesrećni, to je snužden čovjek na klupi. Jedan nesrećni spušteni čovjek. Ne čujem. Halo? Službeni. Ne čujem vas. Čovjek. Na... Halo, ne čujem vas. Na klupi. Ja sam Enin muž. Ona je klupa tamo najbliža. Idem da je zauzmem. Radi predostrožnosti, moram da vas pretresem. Trčao sam, još sam zadihan, oprostite. Ena mi je rekla da nema muža. Ja se inače ne upuštam u veze sa udatim ženama. Ali ona je lepa žena. Ena mi je rekla da je pobegla od vas. Ako ste vi njen muž. Što bi jedna žena pobegla od čovjeka koje voli? Recite. Žene su nepredvidive. Joj, ne daju da bude sam. Ajte, čoveče. Ne. Nije ovo srednji vek. Ko to njoj može da ne da da bude sa vama? Vi imate ozbiljne namere s njom. Možda sam imao, ali sad, pošto znam da ima... Oni ne mogu da me prisile da dam razvod. Mogu li? Ne znam. Ali šta ja tu mogu da vam pomognem?
ako se moja pomoć sastoji u tome da se više ne vidim sa Enom, u redu, mi se više nećemo vidjeti. I vi to činite zbog mene iz sažaljenja. Mislim da objašnjenja nisu potrebna. A hteo sam da vas zamolim da mi pomognete. Pa to pomaže vam, čoveče. Vi mi možete pomoći samo ako niste zaljubljeni u nju. Jeste li? Slušajte. Ja sam zaljubljen u svaku ženu sa kojom sam bio makar pola sata. No, to su konvencije, naravno, kojih se ne moramo pridržavati. Šta više, zgodno ih je ponekad i prekršiti, zar ne? Ja bih vam o njoj imao šta reći, ali jedno mogu već sad. Ona će da vas uništi, jer ona je pijavica. Ispija krv, znate. Jel te? Da. Mada, ona tvrdi da ste vi fenomen, a mogli biste meni njoj zajedno biti otac. Slušajte, izvolite. Nemojmo preterivati. Uostalom, sporazumili smo se. Ne zanima vas ko sam ja i zašto je od mene otišla. Iskustvo mi nalaže da se u takvim situacijama ne upuštam u intime. Ipak, hvala vam. Ako je vi odgurnete, postoji nada da mi se vrati. Ponizite. Ponizite, molim vas. Ponizite kučku. Ponizite. Samo još ovo. Ena je skup raznih malih talenata, ali nikako talentovana. Sem u jednom, da laže. Ona laže sebe, laže i druge, laže i vas. Vi mislite da ste jedini, to vam godi, ali ona ima frajera mnogo mlađeg nego što ste vi. Čim od vas ode, nalazi se s njim. Onda i njega laže, to tako stalno, u krug. U krug. Jedini ja ne lažem. I što da krijem? Ja i dalje volim. I kad god smo pokušali da se pomirimo, odlazili smo u krevet da porazgovaramo. I kad god smo mislili da će sve početi s početka, uvek se pogoršalo. Gde moja ljubav završava? U stračari. A kod mene imala sve. Kao kraljica. Kukavico. En. Kukavico. Prodao si me jednom manijaku. En. Bože. Bože. U koga sam ja zaljubljena? Enna! Čovjek mi je pretio samoubistvom. Samoubistvom? Između njegovog posranog života? I moje ljubavi? Ti si se opredelio za njegov posrani život. Oh! On se nikada neće ubiti zato što je bednik. Samoubistvo je njegov lažan argument. Kao i svi ostali. Ena. Mili. To je on. Pustit ću ga. Ne. Ne želim da ga vidim. Moram mu sve reći, makar se ovde ubio. Taj se nikada neće ubiti. Pustit ću ga. E.
To je Bane, moj prijatelj. Bubnjar u jednoj grupi. Bane, u redu. Ali vi ste upali u moj stan. Zaveži, matora pederčino, s tobom nemam ništa. Ona je pod mojom zaštitom. To ćemo da vidimo kako ćeš ne zaštitiš. Jo! Bane, obratite pažnju, molim vas. Bane, na... Rekao sam da čutiš! A ti, curo. Znači, ovo je tvoja tajna veza. Bane, Bane, glumac je moj prijatelj. A šta je bilo sa onom turnejom? Zar ti nisi na turneji? Bubnjevi su mi otišli u materinu. Ja... Nikad ne bih pomislio da me varaš. Eto kakva sam ja budala. I to sam matorce. Bane. Bane! Pazite šta govorite, Bane! Ja matorac nisam. Zaveži. Rekao sam da čutiš. Da nije bilo tvog nesrećnog muža, nikad ne bih saznao. Reci mi, je li ti lepo sa njim? Ševi bolje od mene. Bane. Ili tu ima nešto što ja ne znam? Bane, zabog. Reci, kučko! Bane, ništa nisam imala s njim, ništa. Znači da je impotentan. Molim? Pa dobro. Kako to uspevaš, a impotentan si? Ono, molim vas, reži, a šta priča ova idiot ovdje? Ko je impotentan? Ona kaže da si impotentan. Ona to ne može znati. Ona to nije rekla, u redu. Ček, stan. Bane, da ti objasnim. Vi ste, Bane, kako bih... Bezrazložno ljubomorni. Mi smo samo prijatelji. Da. Nisam ljubomoran. Ja sam lud. On je stvarno lud. Stvarno, ludo, ljubomoran. Mi smo prijatelji. Ona mi probi uši pričajući o tebi. Da. Tako znači. Dogovorili ste se da me zajebavate. Bano. Nisam ni ja mutav. Upao sam da vidim kako to vi radite. Jao, Bane. Možda ću nešto i da naučim. Ne, ništa ne radimo. To je... Djeco moja... Izvinjavam se. Mila moja deco. Ja u ovoj kući neću nikakvih skandala. Zvaću miliciju. Ti nećeš zvati nikoga. Ako neko treba da zove, ja ću da zovem. Imam svoju sobstvenu miliciju. I to kakvi momci? Znaš... Za koliko bi rastvorili sve ovo, uključujući vas dvoje? Dok kažeš piksla. Ja zaista ne vidim razloga. Kako ne vidiš razloga? Kad ti neki matorko tuca devojku koju voliš, tebi je to prirodno, jeli? Slušajte, Bane. Bane! Vi znači ne verujete u naše prijateljstvo? Oprostite, samo trenutak da pokažem. Vi znači ne verujete... U prijateljstvu muškarca i žene... Žene i muškarca. Ili ne verujete, ili ste namjerno i slepi i gluvi, Bane. Ne pristajem da me pravite budalom. Na to ne pristajem. Ako vi meni kažete da je u pitanju veza, da je to bila ljubav, meni će biti lakše, ja ću to nekako svariti. A možda ću preći preko svega. Da čujem. Vidite, moglo bi se to nazvati, recimo, ne znam da li ćete me razumjeti, Platon, a? Ska ljubav. E, to. Znači, nije bilo prijateljstvo, nego Platon, ska ljubav. Ti znaš za moj kompleks oca. U redu, znam i mogu da razumem, ja sam intelektualac. Eto vi. Ali gospodin je priznao da je to platonska ljubav. Da čujem tebe, lutko. Samo platonska, Bane, samo. Sad
mi je lakše. O, Bane, Bane, mili dečač. Vidite, mogli smo sve ovo odmah da rešimo. A vi ste ovdje hteli da sakrijete nešto što je najuzvišenije. Vi ste hteli, ne znam zašto, da ponizite ljubav. Nismo se razumeli. A ja sam došao da je branim od vas samih. Ne možete vi tek tako ljubav da proglasite prijateljstvom. Prijateljstva su prolazna. Lako se raskidaju, za čas. Dozvolite da vam objasnim. Molim vas, molim vas, postavio bih samo jedno pitanje. Da li platonska ljubav isključuje... Šta? Ono, mislim, znate... Ne. Da, da. Da, ba ne. Don Juan bi mogao to da objasni. Naš slavni glumac bez ijedne uloge. Šta ste rekli? Molim vas, pitanje je jasno. Možda sam satina odigrao dobro. Satina je nekada igrao sjajno. To je moja nezaboravna uloga. Ali, nažalost, premalo za jednog glumca. Neću da vas gnjavim svojim životom. Ali mene su odbacili kao buržoaski ostatak. I tako bi trebalo i da se osjećam. Ne kao buržoaski ostatak, već kao otpadnik ljudskog roda. Bane. A vidite, Bane, ako je glumac pravi glumac, kao što sam to ja, njemu se uloge dodeljuju svakodnevno. I vi ste meni danas dodelili, hvala vam na tome, ulogu... Platonskog. Platonskog ljubavnika, mislim. Platonskog ljubavnika. Zahvaljujem vam. Ne znam da li ste me razumeli, mladi prijatelju. Da, da, da. Samo, zašto me nazivate prijatelj? Zato što treba da odgovorim pred vama. Ja ću odgovoriti... Satin. Gorkoga kaže. Kolega, molim vas, ne igramo gorkog. Moment. U drami na dnu. Satin gorkoga kaže, ima laži koja teši, laži koja umiruje, laži koja opravdava teret koji je radniku prignječio ruku, a okrivljuje one koji umiru od gladi. Ja poznajem laž malodušnima i onima koji žive od tuđeg znoja, njima treba laž. Jednima daje snage, drugi se iza nje zaklanjaju, ali onome koji je sam svoj gospodar, koji je nezavisan i ko ne ždere tuđe, šta će njemu laž? Laž je religija robova i gospodara. Čekajte, sjetit ću se. Kolega. Samo moment. Kolega, a... Šta je? Htio sam da mu objasnim... Kako se zoveš ti? Bane. A, Bane. Bane. Slušaj, mi smo robovi svojih strasti. Bane! Ne znam da li mi razumiješ. Lagali smo te, brate, eto, lagali smo te. Zato da te utešimo, jer i ti si rob Bane. Znači, ševili ste se ko mutavi. Dobro. Da ti ne razumeš da je on poludar, ne vidiš da nije lako. Počeo je satina da igra. Ti si mu to namestio. Ne daj mu ništa da igra, gladan je uloga, razumeš? Razumijem. Ajde sad. Šta si ovim dobio, Slabiću? Potvrđujem se. Potvrđuješ svoju bedu. Dosta! Ljubavne svađe ne podnosim. Bane! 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 Kunem ti se u našu ljubav. Nisam s njim imala ništa. Laže! Laže! Ko laže? Nijedna žena nije izašla iz ove sobe da nije bilo ništa. I mnogo bolje ribe su dolazile ovdje. Lepotici, sve. Šta preći? Gospodin glumac odlučio da govori istinu. Satin gorkoga
kaže, Bane. Kad varalice govore istinu, zašto... Ovako ide. Kaže, ako varalice govore istinu, zašto čestiti ljudi ne bi govorili kao varalice? Dajem ti priliku da dokažeš svoju muškost. Inače, kidam glavu. A ti se svuci. Svuci se, droljo! Ko? Bane. Barone, za ime Boga, šta vam je? Sam ja, baron. Ja sam samoubica i ubica. Prvo ću sebe da pokokamo, a onda vas. E onda ubi prvo sebe. I hoću, Enna, da znaš da hoću. Enna. Ajde, budi dobar, nemoj da si ne valjao. Daj mi taj pištolj. Lijena, ja sam rešio. Ma daj mi taj pištolj, budi dobar. Šta si ti rešio? Ajde, sve će biti u redu. Ena. Smiri se, smiri se, smiri se. Ena. Molim. Ena. Smiri se. Ena. Barone. Ustanite da popijemo nešto. Zašto me tako zovete? Nisam ja. Kakav sam ja to baron? Objasnit ću vam kasnije, barone. Dođite da popijemo piće. Kakav sam ja, to baron, to neka ironija. U drami Maksima Gorkog na dnu, ti si baron, a ja sam satin. To je moja nezaboravna uloga. Ova komedija je završena. Mi smo sad zajedno sami. Ti kao baron, ja kao satin. Na dnu, ili tako? Na dnu, na dnu, da. Drami Maksima Gorkog, baron zadihano trči na vrata i viče: Ej vi. Ej vi. Tamo na polju. Tamo. Na polju, tamo. Tamo. Jedan glumace obesio, glumac. A satin na to tiho izgovori... Šta kaže? Hej. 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 Budala, pokvari nam pesmu. Ne. Ima li koga? Ne, kaže ovako. Eh, budala. Pokvari nam pesmu.
Da. Evo me najzad u ulozi koju ste mi vi dodelili. U ulozi bolesnika, ludaka. Vidjeli ste šta ste mi napravili. Zašto? Svima se dopada. Ozbiljno. Svima. Mladi čoveč. Vi ste od mene napravili krpu. Ja ne smijem na ulicu da izađem. Moje srce... Zašto ste to uradili? Zbog para? A mislio sam da će vam se dopasti... Da li bi se vama dopalo da vas neko javno ismejava? Svi znaju da sam to ja, Beograd i Selendra, ovdje svako svakoga zna. Bože, gospode. Da li je moguće da sam ja takav? Pa, ono strašno mjesto kad ona pita, možeš li još, možeš li... To pitanje sam uvijek ja postavljao ženama, ne one meni. Pa dobro, Ena je pogođena, ali tako? Ena. Bane je u redu, ali tako? Šta fali mužu? Bane? Bane njen momat. Bane sašture. Uopšte nije zvao Bane. Kakav Bane? Ma dobro, sad kako? On se zvao, sad ću vam reći, on... Dobro. Ali... Šta fali mužu? Muž je karikatura. Muž je... Ja... Baronu ne smem na oči da izađem. Kako? Ja baronu ne umem to da objasnim. Vi od barona niste smeli napraviti karikaturu. Mladić, da li... Ja vama jasno. Muž. Vi mene... Ne pratite, ja vidim. Muž je... On ima prava da me pljune u lice. Vi ste mene razočarali i ubili. Vi kao pisac možete meni misliti šta god hoćete, da sam bitanga, lažov. Izrod. Ali kako da kao čovjek niste primetili da je moje moralno lice čisto i da ja u stvari na ovom svijetu egzistiram kao usamljena biljka, a ne kao neka... Kako to da niste bili u stanju da povučete crtu između preljubnika i ljubavnika? Da to ipak nije komedija koja više govori o vama. O vama. A osim toga, dali ste onome šmirantu da odigra ulogu glumca koji je savršeno igrao Satina. To ste bili... Ja. Gospode Bože, pa to sam bio ja. Da niste napisali tu svinjariju o meni, ispričao bih vam nešto što bi vas proslavilo, što bi vas ustiglo u sam vrh. Sam li vam pričao o tri sestre? Tri sestre. Kaži mi. Ovdje su tri sestre. Tri vatre. Bez muškarca. Dođite. Pitam.
Koliko je najstarijoj, kažu 38. Dolazim, kažem, a gde ste vi? Kažu, kraj groblja. Pitam, da li kraj groblja ili na groblju, ili ste samo groblje? Dolazim. Da li da vam nešto kupim? Pitam. Ne čujem. Ne čujem. Alo. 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 S njim? Da, da. Na koga on ima? Ima samo mene. Pa ko ste mu vi? Pisac. Pisac? Prijatelj. Kako pisac može da bude prijatelj? Hm? Vidite ona vrata tamo? Mi ta vrata nazivamo vrata raja. Vi ste mi nešto poznati. Možda. Hajdemo u moju sobu. Dobar dan, doktore. Pardon. Hoćete li jogurt? Ili piće? A vi? Šta ćete vi? Ja ću votku. Onda i ja. Živjeli. Tu će da dođu u porculanske navlake. Vaš prijatelj nije dobro. On je još mlad čovjek. Ne mislite valjda da je nešto ozbiljno? Smrt ne bira godine. Nije valjda mrtav? Ako je umro, ja sam kriv za njegovu smrt. Ne vredi. Osjećanje krivice ne vredi. A zašto ste vi krivi? Pa mislim da sam razorio njegovu predstavu. Hoćete još pojedno? Može. A? Pa mislim da sam razorio njegovu predstavu o sebi. Napisao sam komad o njemu i ubio ga. Htjeli ste malo da ga spustite na zemlju, a u stvari ste ga spustili pod zemlju. Dramu nisam gledao. Može još po jedno? Važi. Da pređemo na ti. Može.
Da ti ja nešto kažem. Smrt je sranje. Jeste vidio ona vrata koja mi tamo nazivamo vrata raja? E, tamo se mi šegačimo sa smrćom. Tvoj prijatelj se veselo pridigo, mahnuo nam rukom i rekao, jebite se! To mu je bila posljednja poruka. Jadni glumac. Uvredio sam ga. Samo hrabro. Samo hrabro. Ajde, još ćemo po jednu, pa da idemo. Mora da se radi. A ubogati. Ajde, da popijemo za glumčevu dušu. Slušaj, ti si umetnik, ha? Ajde, digni je. Digni je visoko. Možda će glumac da poleti. Vidi. Hoćeš da ga vidiš, ha? Mrtvo. Roći? Ajde. Izgleda da je uskrsnuo. Ili je u sali za abdukciju. Ili je sve ovo bila fikcija. Tears are delightful. Welcome you.